zaista kod nas ima ta jedna sklonost da mislimo da su slobodni i hrabri samo oni koji misle slično kao mi. I čim vi kažete nešto potpuno suprotno, građanin Srbije pomisli, ma čekaj, koji bi pristojan čovjek ovo rekao, znate. Meni se čini da se toleranciji i tom podnošenju da ljudi mogu da kažu, a da ti ne posegneš za kaznom, i tako da se to razvija tako što svi prihvatimo da se može i mora saslušati mnogo toga. Ja se strašno ne slažem sa većinom onoga što objavljam. Dijapazon mišljenja koje ja objavljujem, to nije karakteristično za neki svetski standard. Meni se samo instinktivno činilo da je to dobro za Srbiju i da je za politiku posle Miloševića jako važno da se kaže ne samo što ovo nije politika iz onog vremena, nego smo mi sad u jednoj zemlji gde mi možemo jedni drugima da ove stvari i da saznamo da drugi misle potpuno drugačije i da ne padnemo u frazi. Onda mi je najlakše da na svom primjeru pokažem. Publika nam ne veruje. I znate, da bi vam verovali, oni bi morali da sve zaborave u čemu su živjeli zadnjih 20 godina i da sad kao neke tabule raze. A to je nemoguće. Znači, mi ljudi su puni nepoverenja, nije ih prevario samo onaj koji ih nije sreo. Kad bi ljudi osjećali da imaju pravo na svež hleb i na novine koje nisu u službi vlasti, oni bi to zahtevali i više ne bi bila moguća ta podanička štampa. Da javni prostor mora da bude jako slobodan i da mi moramo prosto se naviknemo da se sme reći mnogo toga što se pre nije smelo reći i da se mora moći podneti mnogo toga. Niko ne bi smeo da živi u zemlji u kojoj je opasno reći šta misli, ali ipak sve mora da počne sa vašom hrabrošću da kažete šta mislite. Bez toga, kako da vam ja stvorim okolinu gde vi smete nešto reći dok to ne testiram, dok to vi ne kažete. A onda je to jako interesantno, ta sloboda. Posle vam to pređe u naviku.